Drago mi da te vidim. Poštovanje, ja sam Anja, drago mi je Miroslav. Kako ste mi, Miroslave? Super. Sigurno? Sa vašom opremom još bolje. Ajmo. Svaka učionica i u svakom našem izdvojenom odeljenju u selu ima projektor. Super. I internet. Šta gore, na Staroj Plavini? I tamo imamo isto. U tim isto je dobro. Živjela škola posle par decenija na Staroj Plavini, što je velika stvar. Što je... Nikola Mirotić otvorio farmu, pravi pozornu školu. Počelo da radi, javljaju se ljudi iz Niša, hoće da se sve da stavu plana. Što kaže, kada račun ne može, pošto sa ljudima je sad naći i kadrove, i kvalitetne kadrove, i obučene kadrove, sad u proizvodnje postao najveći izazov. Objektivno. Ajmo lagano. Svaka čast. Svaka čast. Ajmo. Da vidimo... Vidio sam da imate...